Da li je taj čovjek iz ideoloških razloga takav, ja tu neću da ulazim. Da li je on plaćen, kupljen, ja neću da ulazim u tome. Ima koji su ucenjeni, ima koji se boje, ima kojima zaprete, pa onda oni to više ne smeju i neće da rade. Ima razni način da se ta energija narodna uništi, da se to sve ne desi. I sad mene saleću, zove me preko Jasne i nekog Milančeta, gospodin Dunđer, da se nađem sa njim. Naravno, njega ne izdvajam ništa u toj masi takvih koje sam tako opisao, ali hoću da kažem, počinju da me šetare i da tu energiju skrenu. To je mi zapravo posao. I ja sam se određenog dana sreo sa tim gospodinom. On je došao po autom da je pokupi na simboličnom mjestu ispred kuće sveća. Mislim, ja u toj zgradi nikad nisam bio, niti nameravam da idem. Gnušam se onog ko je navodno tamo sahranjen. A on mene upravo kao predstavnik sistema u kom je on radio dok je gospodin iz sveća bio živ i najveća ljubičica je bio i tako dalje. On mene zove tamo, mi se tamo nađemo. Išli smo na ručak, on je poveo par njegovih saradnika. I sad mi pričamo već otvoreno šta ja nameravam da uradim. Ja sam naravno u početku pomislio da je on jedan od tih, zašto on se zapravo lažno predstavio. I kako se on vama predstavio? On se meni predstavio kao saradnik Ruske bezbednosne službe. Predstavio se kao neko ko je dobio visoko odlikovanje od Čeke. Čeka to je bilo kao oznaka, kao udba nešto u Rusiji. I da u svojstvu takvog oni sad treba da prave tu neku revoluciju u Srbiji koja ima za cilj skidanje izdajničkog režima. To treba prave Dušan Dunđer, njegovi saradnici i vi sa njima, tako? Da, kao mene će oni tu da potpomognu. Ja to da radim zapravo u tom momentu. Ja samo slušam, gledam i snimam. On je bio ubeđen da će me prevariti i onda ja sam njemu rekao koji ja planove imam. Zašto u tom momentu ja sam već napravio neki plan. Rekao sam prvi deo plana. Prvi dan svi dižu ruke, drugi dan se svi zaklinju i sad treba još da završimo posao. I to završavanje posla je njemu povereno, ali njegova saradnica Jasna koju je meni dao na raspolaganje, koja je isto tako podmetnuta, u tom momentu ja naravno nisam mogao sve da znam, jel? Sad kad se kockice složile, sad mi je mnogo jasnije. I ja sa tom Jasnom odem u Cvijeću ulicu, tamo ima neki restoran na ćošku, gde je sve kičasto, tako puno, ima raznih zanimljivih figura, ogroman jedan restoran, ne mogu setim kako se zove, ali ako neko pomene, znaću. I mi odemo tamo smo bili 2-3 sata, pošto je u startu Dunđer izneverio u smislu trebali su tu da budu pravnici da mi sastavimo ta normativna akta, izjave o pristupanju toj narodnoj inicijativi, pa onda deklaracija koja treba da se pročita i tako dalje. Nigde ti pravnika nema koja on obećao i sad Jasno ja sedim u tom restoranu i ja diktiram, ona piše. I to sam ja iz svoga uradio, pošto to za mene nije nikakav problem, ja sam bio poslovan čovjek, hiljade i hiljade ugovora sam sam napravio, tako da za mene to je jednostavno. Ona je to izdiktirala, njen zadatak je bio da ona to oštampa i dana 13. donese na lice mesta da ljudi potpisuju, da mi izaberemo taj prvi neki inicijalni odbor, te građanske inicijative koja treba da bude znači neki nukleus iz koje će nastati ta neka nova vlast, ali ne u smislu da sad to ljudi rade da bi bili vlast, nego zato da oni mogu da se organizuju, pa bi onda bili regularni izbori i tako dalje. Niste, vama je u stvari zahtjev bio da se naprave demokratski izbori. Tako je. Znači, niko sa moje strane, koliko sam ja poznao sam tu par neki ljudi, pa su dobili taj papir da potpišu, dao sam čak i nepoznatima. Zato što sam znao da ti ljudi stvari nisu ništa bitni. I oni su smenjivi. I taj spisak se može proširivati i menjati. I kad vi nekoga ne pozovete na sednicu, onda njoj neće učestvovati. Znači, ako se ustanovi za nekog da nije pravi,
ili da je podmetnut, nećemo ga zvati, dopunit ćemo, proširivat ćemo itd. I u tom nekom razmišljanju smo se dogovorili kako kad to ljudi potpišu, ta dokumenta treba sklone da ne dođu u ruke izdajničkom režimu, da ljudi ne bi trpeli neke posledice. I tako ta potpisana dokumenta sam ja dao jasni, a ona je organizovala odvrženje dokumenta sa skupa, kako ako budemo pohapšeni, policija ne bi došla do toga. Međutim, zapravo ta osoba koju sam ja dao je deo sistemske prevare i upravo se to desilo. Međutim, ti ljudi, hvala Bogu, nisu imali posledica. Ali, gospodine Čele, kako ste vi ušli u tu priču, tako da kažem, preko noći i pritom o svim tim ljudima niste se ništa raspitivali, već ste njima verovali malte na reč za njega da je on predstavnik Ruske obaveštajne službe, da je dobio orden od Čeke, taj orden niste videli, da će oni da dignu revoluciju. Niste se o tome prethodno raspitivali ko su zapravo svi ti ljudi? To je tačno, ali jedino se može boriti protiv organizovane sile na taj način kad se pomrse računi. Znači, ako neko organizuje partiju, ako organizuje pokret, to se unapred otkrije i osujeti. Samo može da se pojavi neko kao major Tepić ili Tanasko Rajić ili, ne znam, Miloš Obilić, koji ode i rasturi Murata. I ja sam, sada neću sebe da ubrem u ta poznata imena, ali za mene nisu ništa znali, osim da sam ja dobar, pošten i naivan. Što možda u stvari jesam, ali to ne znači da sam budala. I ja sad ulazim u osinje gnezdo. Oni su hteli od vas zapravo da nas samare. Tako je. Da iskoriste vaše ime i reputaciju jer drugog nekog... Tako je, i da skrenu stvar u onom pravcu gde to inače ide, zato što u ovoj zemlji na taj način ne može uopšte da se sruši vlast. Ja sam to shvatio, jer ovde se ne radi o tome da jedni uđu u skupštinu i zamene druge. To nije promena. To je samo drugi predstavnik okupatora. Zato što u ovoj zemlji mora se desiti sistemske korenite promene. Jer onog momenta kad je došlo do oktobarskog prevrata, pre 20 godina, onda je okupator novim poslanicima i toj prvoj vlasti naredio da odmah usvajaju zakone. To je bilo 150, 60, 65 zakona odmah. To ljudi nisu mogli da čitaju. Naređenje je, mi smo vam pomogli, vidite u pravcu demokratije, popisujte. I princip je da se ništa ne čita šta se popisuje. Tako da tim stalnim potpisivanjem u tih zadnjih 20 godina, oni su potpisali na stotine zakona. Niko tome ne može da uđe u kraj, a ti zakoni su promenili sistem. I taj sistem je sad takav i u takvoj formi da on ne može da funkcioniše. I sad, što je najgore, ja sam to odmah skontao, tu niko ne govori o tome kako da se promeni sistem, nego kako samo jedan umesto drugog da uđe u vlast. I to je tragedija. Znači, naš narod treba da shvati jednu stvar. Da time što bi mi ušli u skupštinu, ne bi ništa promenili, zato što bi samo drugi odlučivali u tome. Ja ću kasnije govoriti o tome kako ne postoji odgovornost ni na jednom nivou za sve njih koji su u vlasti. I kad bi novi došli, ako bi bili ponovo deo tog sistema, isto tako ne bi bilo nikakve odgovornosti, samo bi se nastavilo što se radi. E, zato sam ja rado prihvatio vaš današnji poziv, dođem ovdje da pričam, jer ja ću objasniti, nezavisno od ulaska u parlament, šta treba da bude ono što je kohezivna sila, koja će okupiti sve ljude oko jedne zdrave ideje, a ta zdrava ideja je državnost. Znači, o državnosti ovdje niko ne govori. Oni samo hoće da dođu do krave muzare, da se dokopaju da ima šta da se čerupa. Ja ne vidim tu nijedan izuzetak, ne kažem. Ima časni ljudi, ali oni nisu na tim ključnim pozicijama. Znači, vlast neguje predstavnike naroda koji nisu predstavnici naroda, koji treba u zadnjem momentu da izigraju i prevare. I to se upravo i desilo. E sad ja to hoću da pričam narodu da ne bi nasjeli ponovo. Znači, ja se ne borim za vlast, imam svoju karijeru, imam ostvarene rezultate i materijal sam zbirao, brinuti i tako dalje. Nisam nešto bogat,
ali nije ni potrebno. Znači, ja bih želio da kažem da mi moramo da pravimo novu istu državu. Kad kažem istu državu, mislim na onu državu iz 90. godina, pre bombardovanja i pre vojne i svake druge okupacije.